Povećanje deficita jeste nego je izvesno, ali ono samo po sebi nije dovoljno i morat će doći do toga da se skrate u stvari u jednom delu troškovi. Dakle, to je taj kombinovani pristup gde će se taj nedostatak jednim delom nadomestiti kroz povećanje deficita, a drugim delom kroz smanjenje troškova. Mi smo već, po našem mišljenju, dali troškove koji su relativno na najnižim granama, ali kao što sad možemo i sami da vidimo, nikad ne znate koliko sve još je potrebno i može da se ide na uštedu, tako da ćemo morati da idemo na smanjenje javne potrošnje i sada je cela priča oko toga da vidimo gde ćemo da dođemo do tog smanjenja, na koji način. Trenutno se razmatra nekih 10-15 različitih opcija.